torte. Žele. Kolači. Kad bi Magda dovoljno visko da skočim, a da ne oborim sve. Oj. Sve sam oborila. To ravno gledalo. Evo vidim sve. Gdje je Pinky? Ovdje sam. Imam ideju. Slušajte svi. Možemo da prođemo kroz ogledalo. Jesi sigurna, Twilight? Stvarno bi bilo zbunjujuće da se od svake od nas pojave po dve. Noću? Hoću da vama pokažem taj drugi svet. Bilo bi super. Niko neće ni primetiti da ima po dve od svake. I onako sad ima i dve mene. I dva Spajka. To bi bilo super. Baš me zanima kakva su to nepostojeća bića. Postojeća, odjeriti. Voljela bi da poznam drugu sebe, nije cool kao ja. To si ti, samo u drugoj dimenziji. Isto izgledamo, isto se zovemo. Ali to nisam ja, jer sam 20% više cool. Torte! Evo, što se tortama, Pinkie Pie? Da li smo mi torte u toj drugoj dimenziji? To bi bilo stvarno super. Ne. Nego šta smo? Ući ćemo da saznamo. Hajde, spremite se i ponesite sve što vam treba. Nećemo dugo da ostanemo. Znam kako da se spremim. Torta? Torta. Žele? Žele. Kolačić? Kolačić. Ovo? To je u stvari od želea, nije ovo prava malina. Mislili ste da ću da jedem zdravo voće? Šećerina je, ali volim zdravo voće. Prosto ću čokoladu na mama. Ja ću poneti mnogo odeće. Ja bih voljela da moji prijatelji i životinje mogu da dođu. Ja sam bila tamo, sve je super. Ja ću da ponesem svoje krila. Ponećeš krila, kako ćeš da odeš bez njih? Ne možemo da ponesemo naše krila. Šta? Jeste li čuli to? Gdje je Pinky? Sigurno je prošlo kroz ogledalo. Nećemo morati da se pakujemo, moramo odmah da idemo. Ja nisam ponela odeću, ali dobro, nema veze. Ta sam ja.